Mama, sad sam poznat. Šta je mišljeni? Što ste se usrali? Južni vjetar gas, nek puknu dušmani. Šta je mišljeni? Što ste se usrali? Južni vjetar gas, nek puknu dušmani. Šta je bilo miševi, šta ste se usrali, južni vetar gas? Oteli smo Nedžagrama, kao što vidite. Spremite pare ako hoćete da ga vidite. Idemo, ostanite uz nas. Južni vetar gas. 46. Južni vetar gas. Ide južni vetar. Idemo. Šta je miševi, šta ste se usrali? Što ste se usrali, južni vetar gas, nek puknu dušmani. Šta je mišljeni, što ste se usrali, južni vetar gas, nek puknu dušmani. Ovaj, hoće skačemo zajedno. Pa neka me zaprati. Pratimo četvorku, Peć. Hoće njega da pratimo? Ajde. Let's go! Ako ne znamo gdje da skačemo. I ovaj u vilu ide. Do. Vila ravioila. Vila, vila, prelepa si žena. Lila ti jedna, lila. Dolazim iz grada, porušenih snova. Svi bi odmah, svi bi sad. Menta Acika. Pozdrav za Mentu Aciku. Pratite Nedžagrama, bre. Eko san, Ekos. Istrebljivača, buba švaba, pacova, miševa, žohara i ostalih kokoroča. Pa će ovdje da skače, bre? Ovo je dečko. Ovo nema pojma. Nema pojma, brate. Ja više, znači, nemam poverenja u vas. Pratimo idiota. Či, sad ste me... Peđe, prodao samo kre. Prodali ste me, Peđo. Na tvoj rođendan si me prodao. Pizdo mala. Dobar si igrač. Vidiš, Peđa je spreman za akcije. Ne? Peđa je izašao. Peđa je dobar... Gde si izašao? Dobar igrač, ali... Nulo čovjek. Ljudske stomage, si se odvojio. Dobar igrač, dobar futboler, ali nulo čovjeka. I teško pogine. Nemam šta ginem, shotgun imam, boli me dupe. Sad ću da kinem glavu nekom. Nikad nisam bilo da ljudi sada. Kuće me, brat. U, nova puška neka. Ja sam u našu istu. Hajde mi novo vozilo. Vehicle. Vidjet ćemo šta nudi ovaj novi Lee update. Shagate. Come on baby. Birthday update. Come on baby, let my fire. Vi lutate vilu, ja šta le lutam? Kao da sam konjušar. Gdje si me konjaniče mladi? Putko, putko. Opi za mene. Doći će ti, brat. Dođite kod mene. Gdje su pekio? Pec Roy. Si gubio? Ko je to? Pazi, Neđu ima dobri igrač, jevo. Kakvi dobri igrač? Koji ti kurac? MPG. Oh, Neil Patrick Harris. On je MPH. Gas. Uzijem gas, majke. Južni vetar gas. Šta je miševi, južni vetar gas? Gaz me, brat. Šta je miševi, šta ste se usrali? Južni vetar gas, nek puknu dušmani. Šta je miševi, šta ste se usrali? Južni vetar gas, nek puknu dušmani. Čuvaj blago, Hasane. Ste izlutali sve? No nije sve. Nije sve jedno. A da, emkicu. Rakije mi dajte. Rakije mi dajte, brate. Lud sam bez rakije. Šljivovicen. Kako biva puška? E, bevam, nije će bivamo. Sporo nekako. Jeste. Neđa, vojnik sreće. Ludo dete. Molotovljivi kokteli. Samo kokteli, samo puno para da se troši. Samo skupo da se vozi. Mi nismo kao oni, samo reci što ti treba, dovoljan je poziv. Ma nemam ni štit, brate. Šta će ti, Svrđižini će ti razbio štit. Ne bujem te ljudi. Ljužni vetar gazba te.
Šta je miševi, šta ste se usrali? Vozi, vozi, neka nikom, vozi. Brate, znaš. Šta je miševi, šta ste se usrali? Južni vetar gas, ne puknu duzani. Šta je miševi, šta ste se usrali? Južni vetar gas, ne puknu duzani. Teleo sam. Gde si rekla? Tu kod Nedžu negde? Dole se rokuju negde. Ta Vesta. Dobro ti najci, gde si kupio? U Milanu, u prodavnici. Lepa je. Donatella. Gianni, bre. Gianni? Ne, stara škola. Da li bi prala na švecače mače? Da li bi prala na švecače mače? Na švecače. Pazite, bombardovanje sad. 99. 24. mart. Idemo, bombe 90. Šagila. Šakila. Šakali. Odres šakala. Vidim ti ono što si nalutala ovde ima. Za prvu pomoć, kao salaš u malom ritu što nas li ono. Prvu pomoć. Za partizanski odred, ceo. Veži, Peđo. Nisam Let's go. Još. Kako me je nofka, bre. Ma ne volim. Prkosim bombama. Gledaj duplo bombardovanje. Pa da. Ma ne može mi bombe ništa. Dva skup. A neka, čuvaj. Čuvaj ga za tebe. Tako je, Nedžo, u Minsko polje idi, bre, ne može ti ništa bomba, bre. Ti si dete sreće. Da, mene, ti metak. Si vojnik sreće, kao Merlin. Mene, metak neće. Tebe čuva neko. Neko mnogo jak. Ja znam ko te čuva. Ruka olovna. Ne, ne. Ko? A, otac Varnava. Otac Varnava, olovna ruka. Olovni vojnik. Hvala ti, oče Varnavo, što si skrenuo bombe od mene. Ajmo dole u Brvnare. U log, lodž. Idemo u Brlog, ajde. Ajde, pavijani mladi. Let's go, mili, idemo na more. Idemo na Mars. Bombe 90-ih. Beži medo od mene, ujeo si Vuka malo pre. I je stvarno je? Mnogo. Ma nije. Šta mu bi? Što ga pa ja? Pomazili smo ga zajedno. Ovi se rokaju žestoko. Ovo naš put sam biti. Da li dosta ga puće? Eno i namo. Iza njega. Pa džaba ja ne vidim. Nokan mu. Uvijek kao zombi idu, bro. Dobij kill. Si dobio, a? Nokani. Ima ga još jedan da znaš. Trojice su. Još dvojice kill. Evo ga ovamo, na put. Desno. Ovo sranje, brate, ne pogađam ništa, dajke, bro. Torne glupa puška. Ja holografik. Evo ga tu iz ogradu, jedan. I dalje za kamen ovde. Pičko mati. Fuck off. Niko. Ej, ide ovamo. Iza tu kuću. Vidim ga. Sada me. Neki dešao od iza kamena. Taj je pogođen. Bravo. Je rešen taj ispod kuću tu? Rešio. Ne, kod kamena su dvoje. Taj tu, je rešen. Ja sam ga pogodio. Nokao sam ga. Iza kamena su dvoje. Nokan je iza kamen. Brate, koliko vas ima od ovoga? Niste ti mapovali, majke mi. Idem im okolo.
moj grad. Malo je moj. Gde sam u rancima, gde je ovaj nogo osam, gde je umreo taj u kuću što je bio? To ubaci u vatru. Ne, mi mu mater, gde je umreo? Ko baci u vatru? Ja. Nema tri kutima, to je to, lutajte. Izgleda samo ova puška da ima. Ima četiri puta skovu prikojili ovde, ko, uzmite ko će. Kom treba, ovaj poginuo naš. Brate, koliko sam ja pucao? E ti u zemku, a? Što ti si htio? Ne vez, ne vez. Samo sam jedno ubistvo dobio. Kao? Ja imam četiri puta. Ja jedan. E, ide džip. Ide neko. Ajde garaš. Gde je, gde je? Ej, evo ga tu, pustite. Eno ga čovjek. Pa, pocepam. Uzi mi ubistvo, a? Marašo ima buče. Aj, dođite pored mene. Ovo je moj grad. Malo je moj. Ovo je cijela ekipa te juri. Tu je noka nušo. Njok. Lupaju. Njok. Ubacio sam im unutra. Vatru. Fire in the hole. Ja gledam levi deo kuće. I ja gledam gore. Čekaj ću bacim vatru što da. Nisam iskočio, nego jedan iz kuće. Nije u kući tropa, čujem. Kao magarac. Nije jedan, samo da znate. Minimum su dvojica. Misliš, mala nije jebena? Usrali su se, bre. Eto ih. Pa će da rašamo, ne? Čujem ih, ne. Baca vatru na meni, iza tamo, iza ogradu. Iza jednu drugu ogradu tamo, iza kuću. Ajmo kroz kuću, a? Ne, čekajte, idem okolo. A ja kroz. Topka. Evo ga iza ogradu. Ovo je moj grad. Malo je moj. Ovo je moj grad. Malo je moj. Pucaj go za ovo. Ostao sam na šumsku jagodu. Sam što se zna koliko je. Evo kompensator za snajper, supresor za snajper. Drugari imali M24. Nema flare gun prazen. Evo 556 bacam. I su... Jel ima westernak? Evo supresor za air bacam. Nema, brate, ovde nema. Evo vesti ima da ne. Nije se sviđa ova nova puškica. Pa je sve znači te vesti. Evo ovde četiri prsta, tri puta scope, bomba, flare, municija za flare je ovde. Ima municija za flare, a? Da ga ispalim. Gde? Evo. Ima mini ovde. Šta će mi? Jel ima neki scope veći? Gde si videla municija? Evo, izvini. Šta ti treba pezu? Pa ne, šta sam pitao? Skop. Skop trojka. Nijem trojku. A mini hoće neko. Idu kolo. Ide auto. Idu kolo. Je stao negde auto? Aha. Gore. Ene gore. Gore. Stao ga iz gore. Mislim da je sam. Jedan je.
Evo između dva kamena, ljudi. Tu izašao malo. Kakva glupa puška, brate. Mora da... Obeleži neče. Ovo je moj grad. Malo je moj. Ej, na drugu stranu flare gun. Dva flare guna, šta je ovo? Vatromedor. Da ti jedan zvao. Vatromedor. Nije, ja sam zvao flare gun ovom. Ej, aj. Slučajno sam pucao. Jel nemate skop, imam snajper za to vas pitam. Imam četiri puta skop. Imam četiri. Daj mi četiri, evo ti tri. Daj. Evo, bacio sam ga. Hvala. Evo trojku sam bacio. Evo ti si presao za snajper. Imam, imam. Ovog novog mrtvaka ste mrtvaka? Ne. Ne. Ajde imam što je. Pogledaj doma svoje anđele. Ej, neka kola opet. Odošao. Enemies ahead. Na levo. Sad će da se ovijaju oko nas. Med kit, ljudi. Spet trojka ovde. Meni treba vest. Dođi za vema, koč. Jedinice. Gde si ti? Grozu uzmi, evo. Evo, uzeo sam grozu. I četiri skup. Ostavio sam ti ja vema, ajde. Jo, nemam za kao šmetke. I... Šta si mi ostavio? Avem. Dobro, gledaj da ne dođu sad na drop. Je li imao neko... 7.62. Ne si uzeo grozu neče? Jesam, avem ti u drop. Tam, metkove si uzeo, glupane ja. Dođi, dam, dođi. Ne, nisam uzeo. Jesam, ovdje imam. Pa ne mogu da ih uzmem, brate. Dođi, evo i ovdje kod mene. Evo imam 30 metka, 556, znam. 762. Evo ti. Daj. Evo, pored mene, metko. Imam samo 100. Gledaj, gdje mi? Gdje su 762? Dođi. Evo ti 4 puta. Imam. Ljudi su zvali drop gore, da znate samo. Mi ćemo pravo da uđemo za. I to bi mogli odmladiti. Ništa, idemo. Jesu imali ovi bombe samo? Ne znam. Se naoružamo. Gde beše nolke kutije? Ovde kod me. Imam jednu bombu i dva... Dve zmije, rekao se kao Yeti, aaa, dođite, rrrr. Pubak. Hoćemo pubak ovdje dođu. Šta kaže, nema li u bioskopu, ti razumeš? Kaže mi gde gore drop, ako možeš. Tu? A okej, vidim, na 50. Dobro, idemo si Milan, što je on mislio. Da ćemo da ih sretnem. Beću... Babuni. Uvijek sam ja. To su sane. Dede mrazite, dede mrazite. Brate, ove trnjine, sve mi se previđuju da su ljudi. Morao su trnjine neke. Evo, moja. Naravno, kurac, po tebi. Samo poje. Čekaj da popijem malo lekovi. Treba i Yeti nešto da pojede. Čubaka. Hana Solo, a glavu ću da pojedem. Ej, ljudi, ovamo na... Na 55. Iza kamen veliki onaj. Pa vidite gde je? Da. Pogođen je jedan. Završite noka nam. Završio sam. Balrog.
pogođeni drugi. Ja sam ispogađao. Oni nisu baš u zoni. Pa nisu u zoni. Oni na rubu zoni. Će ti izađi, si prvi grozica će mu, kaže. Izađi, macane. Mau! Mau! Zeno ga trče. Ovo je drugi se hila, 100%. Ne, drugi mrtav. Jedan mrtav. Nije dvojica. Da pobeže sad. Smrdljak, kada će zona da ga pojuri? Da tu je nekaj. Misliš da čak do dotle stigao? Da, ajde mi nije jednom. Ode sad tamo pa joj si rekao da je... Vidim. Kamen. Sada ne vidimo broj. Koji kamen ti? Pogođen jedan. Aaaa. Daj. Brate, trči u otrču kuću. Na moće rib. On će da mozit. Jebo ga kurac smrljivi. Obeleži mi kuću koju. Pa tamo na mostu. Mi šta da radimo, da plivam? Ne bre, nema potrebe da imamo to preko mosta. Up, puca se za drop tamo. Sada radimo, da li ovak da preplivamo ili da li treba tamo da idemo opšte. Ili ovde da dođemo pa na usko da plivamo. Sve metkove sam potrošio za AVM, evo te, nemam ništa. Uf, mora da idemo tamo. Sad će idemo okolo, ajde. Koga jebe. Ajde. Požuri se. Žuri me, vrati. Trči međed po polju. Juri papagaj. Ripo međed. Kurac. Hoćemo na most? Pa gde na drugo mesto, moramo. Ajde, ide medved prvi, pa ako ubiju mene će ubiju da ga jebe. Jel hoće ti ispod ovaj kesel da prođemo? Zamak. Laj, kakvi glijeni golubovi, gledaj ovo. Ej, ide medved prvi. Krenu da pucaju, samo skoči. Ej, samo skočite, znaš kako gledaj. Ajmo dole okolo, desno. Pogledaj ovde. Pratim te, pratim te. Ajde, skrči. U vodu? Pa ne znam da li u vodu idemo. Voda ovde. Nije voda. Pa mora plivamo. Ne mora, Buki, ima obala. Obala slonač. Da, da. Proveri pravo ili ima neko, trčim kao glinjeni golub tamo ispod mosta. Ne vidim magla, brate. Vidi, nije opasno ako imamo ispred nas, opasno je ako imamo gore. Hoćemo ispod mosta da... Da plivamo, a? Ma jel' ga. Eno ga lik pliva. Tu je, sad će da gvirne. A ja ću da ga sačekam. Znači, gledajte i tu će da izađe. Uzeo vazduh. Da, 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 sad će da ga pucamo na obalu kada će. Uđiš do ono peđe. Ušao sam. Jel uzeo vazduh, amfibije? Sad će da izađe. Ja ću se userem dok on izađe. Ej, neko tropa iznad mene, Tijana mora da. Pa gde ga vidite? Da. Sad nigde. On se dovio. Nije. Jeste me, kanto brzi brod.
udavija se. I jedino da je tu negdje izašao. Ti izađe kod mene ovdje. No, nema gdje da izađe. Kao Nes. Kao čudovište iz Loch Nessa. Zona kod nas, zonci. Zona Zamfirova. Zuma Zumbirova. Vidite kako izašao ovdje. Gore s... No, nema ga. Eno ga na obali, bre, ljudi. Ovo je moj grad. Malo je moj. Ovo je moj grad. Malo je moj. Ako sam, brate, mafijaš, južni vetar, gas. Samo gas. Onaj mi je brao, ne vidim ga, znaš? Ko je brao? Pa onaj onda. Mrtav ovo iz vode? Ne znam, ubio sam jednog raza. Ne vidim ga. Ne vidim ga. Popi Sokić, ne. Ne, popi jedan lek, tabletice, za mršavljenje. E, još troje ostale. Znam. Jedan ga vinga. Gde? Uzi. Pogođen jednom. Da ga vidite vi? Mhm. Šta ja vidim, ubiju. Jeste njega na to? Ovo je moj grad. Malo je moj. Dobarač, maraš. Dupe se karaš. Brate, stvarno sam južni vetar, gas. Eđi, vidi me. Vidi me. Mama, sad sam poznat. Ćao. E, a šta ako se završi zona gore? Na most? Pa duvanje kare će da bude. Popnemo se. Da li se penjem ja sad na most? Ma ko to lupa toliko? Ne penjite se gore. Glupa ideja. Brate, ova zona ne daje ideje. Vrlo glupa ideja. Ako ne plijemo, bro, u vodicu da bude. Pa da. Da rešimo, prešto. Žlicu stali. Kod njih zona. Ništa, idemo. Plivanje, idemo na obalu brzo. Boostite se, dobro. Boost. Koju vodu? Ja. Ti si već prešla. Bolje sve strane. Dobro, ništa. Ajde, neče, plivaj. Dobro je da nije na mostu zona. Gores, tu sam ubio jednog ispod kuće, Tijena. Ispod, evo viš da je zeleno. Vidim kuticu. Utrnu mi ruka sad, jebe mi u mater. Pazi levo, Tijena, ja ću pazit desno. Sad idim ja u kuću zuznem. Što da uzivam, ću zuzdan ovdje iz ovo. Kurac. Thank you.
baš u pičku mater. Bilo. Peski. Ljudi, ja ne znam gde su. Pa negde su u travu. Da kuće, verovo. Savane, savane. A gore iz ono drvo pravo. Obeleži. Ne mogu iza kamenca. Vamo kod mene nigde nisu. Enemies ahead. Šta misliš na gore? Op, pogodi. Javio se. Gde je? Verovatno to drvo i žbun. Na 125. A, vidim ga jednog leži u travu. Ja da budem mamac. Ne znam ko je žbun. Nokovo me, dođi. A, jedno ga brina. Leži me u gilima, ajde. Peđu, diži me. A ja, dobro. Gili ima jednoga u travu, u sneg. Sad ću ja da gdje roknu. Iza drvo, prilazi. Vidim, jednog vidim, jedan iza drvo. Silazi. Obojice su, da. Silazi kod nas. Moram u zonu. Bravo, Peđu. Nokan jedan. Ja sam ga ubiti. Jednog. Jedan iza kamena ovdje kod me. Bravo, majstori, bravo. Južni vetrovi, gasovi. Idemo. Gas. Idemo! Gas, gas. Gas, gas. Uli. Sve si mi zavljeno. Srećan rođendan, Peđo. Južni vetar, gas. Šta je mišljeni? Što ste se usrali? Južni vetar gas, nek puknu dušmani. Šta je mišljeni? Što ste se usrali? Južni vetar gas, nek puknu dušmani. Miševi, nadam se da vam se svideo klip. Kao što vidite, ovo je od sada moj kanal. Malo je i moj.